Miris pokošenog sena. Prelepo. Sumrak. Evo ga moj maks. Evo pogledajte ovo. Ceo bogovetni dan. Od juče. Hidroelektrana Pirot radi. Gde je ona dinamika? 4 sata. Pa onda kompenzacioni, pa onda ispuštaju. Ovo je, boga mi, baš velika nišava. Prošlo sam rekao, kako se izgleda smanjili, da puštaju manje, međutim, ovo je onaj kanal, ovo nije nišava. Evo, ovo nije nišava. Ako ovako bude, narednih dana, toplo ovako kako je, kupaćete se. Ali u znoju ili u Dimitrovgradu, u Babušnici. Ili možete u našem zatvorenom bazenu. Eto. Pola devet prošlo, čekam utakmicu. Pa se malo da prošetam i da vam pokažem. Uf, kako lepo miriše ovo seno. Još ih nema zrikavci. Evo ga. Miris pokošenog sena. Ajde, kuce idemo. Maks? Idemo? Kako beše ona pesma? Meseče srebrni. Dole pored reke ne, ali ovde se osjeća malo i miris gume. Dobro. Radimo. Nek se prešu.